bima me iskreni djela koji će biti među nas i među Allah azza wa jalla. Niko da ne gi zna. Rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem hadis sahih, u silsile sahiha pod broj 1785 hadis sahih, rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: Men istata'a minkum en yakuna lahu khabi'un min 'amalin salih falyaf'al. Koji od vas može da napravi neko dobro delo skrišno? Delo koje nema da go vidi niti ženati. Delo koje nema da go vidi niti čerkati. Delo koje nema da go vidi niti džemat nikoj. Kako što rekao Džunejd el-Bagdadi, men ihlas, što je ihlas? Što je iskreno zubera? Sirrun bejn el-abd wa rab. To je tajna među Allah i robota. Toliko je skrišno to delo, što niti melek ne može da go zapiše, pa niti šeitan da dojde i da go rasipe. Znači, pejgamber sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bara od nas da pravime delo iskreno, čisto, skrišno, samo zaradi Allah azza wa jalla. Pa zato veli Hasan el Basri, rahimahullah, golemi od pobožnik i golemi od šejih Hasan el Basri, veli: Našite poranešnji generacije, oni koji bile pred nas, vika neko od njih će legnel da spije, pa će pogledel vo žena mu. Koga će bil uveden deka žena mu se uspala, toj podjorgan će se sliznel, će zemal abdes i će klanal preko noć, niti žena mu da ne uzme. Wallahi billahi. Davud ibn Abi Hind, toj od poranešnite dobri naše generacije, Davud ibn Abi Hind, 40 godini postel, 40 godini postel, bez da zna familijata i bez da zna oni luđe kaj što živeo vo pazar i kaj što rabotel biznis onih. 40 godini. I zatoa nam je potrebna iskreno zovera. Pošto Allah ne gleda ti koliko dela imaš, nito gleda koliko sadaka deliš ti, toko gleda koliko si iskren. Vidjeti, samo iskreno to se prijema kao Allah za ođenje.